pinne timo da je kad je nisi srećan da si srećan u svom izu, da jesi da ti se svidela, da se javila emocija, da se zaljubio, da, da, da se mislio, to je razumem, ali da si posle pokušao, nisi bio srećan, gušio si se. Da. A ti misliš da sam ja gledao na to tako? Ne, da se ne brinjaš, čisto... A što, dođe vam? Što tako pričaš? Ne, nego da te obavijestim i od... Pričaš sa, s kim pričaš sada? Sa mnom ili sa crnim stolom? Sa tobom pričam. Pa jel trebaš sa mnom da pričaš sada? Ne, ti si sinoć rekao, ako dođe toga, porazgovarat ću sa njegom. Ja, nema, ali misliš da se ne brinem? Šta ako sam možda hteo to? Ti si pa rekao, si mi došao ovako. Ne, ti si rekao sinoć, da, da bi bi pričali zbog toga što je sad situacija takva kakva jeste. Da. A da šta misliš da mi je... Pa ja ne znam šta si ti mislio pod pa tim, ja sam si jasno... da kažeš. Pa ne, nego ne želim da se brinješ lakše oko toga. Pa šta ako sam hteo to? Pa nisi se nikada tako izjasnio. Nisam se tako izjasnio. Ti pa si rekao... Što sam to radio onda? Što si mi tražila i ti da uradim? Ja sam jasno rekao da to želim. Pa zašto misliš da je možda meni to nisi hteo? Pa ja ni ne mislim da ti to nisi htio, ali se ti nikada nisi izjasnio. Došao sam da, kao da ne, izjasnio sam se samo što sad trenutno je situacija u kojoj bi ja pričao s tobom o tome. Ne. Da. Ne tražim da se izjaziš za crnim stolom. Ne, nego kažem to je sad situacija. Meni nije bitno što ćeš njima tu da kažeš. Ne, nego ne čuješ što ti ja pričam. Ne trebaš tako mi kažeš o tome kao da sam presrećan o tome. Ali kažem ti da ne želim da se brineš o tome. Ne, kažem ti. Ja ne trebaš tako pričaš. Ne, mislim da si ti mene pogrešno shvatio. Ja mi je osjećao kao da sam ja molio Boga da to se ne rekao. Ja ću samo reći da si ti sinoć rekao da ćeš popričati naravno, sa mnom o tome. Naravno, koliko se desi to, je li je situacija, kakva je situacija i ono što smo pričali. Da. Ne zbog toga a ja što... da ne bih ti brinuo sad dodatno o tome, pored svih briga. Ne volim da mi tako kažeš, brineš zato što jeste tako. Kapiraš? Dobro, okej. Okay. Misliš da si treba tako mi kažeš, okej. Okay. A kako drugačije da ti kažeš? A, dobro, ovo, nije mi. Sam rekao kakva je situacija. Trebaš dodatnu brigu sad da ti stvaram i tebi i svima. Ne, nije ovo što je briga u pitanju. Pitanju je način na koji mi izgledaš. Kažeš. Ljudi, jedem Luka, ko je raspoložen za razgovor slobodno, samo da završim ovo da pojedem. Koji način? Kao da ja sam jedva čekao da se to ne desi. Jel ima neko jednu tunu da mi da? Nema veze. Ja sam rekla i uvek ću reći da ne mislim da si ti bio, da se ti, da ti nisi bio ozbiljno sa mnom. Ja je ili, nije sad vreme samo toga. Ali ja kažem, ja sam to rekla. Ali nema to veze sa tim, kad tako nešto veliko mi kažeš, trebaš samo malo empatije da imaš iza mene, zato što to velika stvar. Koju sam ja isto želeo. Ja mislim da ja više empatije imam prema tebi nego prema što sam ikad ikome imala. Ja kažem samo za ovo sada. Što si rekla, nije mala stvar. A mogao si, ja ne mislim da si trebao za stolom, sviđa dođeš i kažeš da želim, naravno da ne. Samo si meni mogao sa strane bar nešto da kažeš, pošto sam, ja nisam se osjetila baš lepo kad si rekao, ne, rekao sam razgovarat ću s njom u tome ako dođe do toga. Ne, razgovarao bih kad dođe do toga zbog ove sad situacije. Nisam ništa ništa, čekao sam da... A zbog ove sad situacije... Čekao sam da se čujem da šta je, pa bi ja rekao šta ja mislim. Ja sam već rekla sinoć jasno da znam da nisam trudna, ali u slučaju da budem, kako bih se ponijela. No. Mislim da je to apsolutno jasno šta jeste, sam htjela da jeste, jasno kažem. Si ti, samo mi je malo bez veze si mi rekla, okej. Okay. Dobro, ja misliš da je meni super posle onoga što si rekao da sam sad raspoložena savršeno, posle onoga što si prijela? Ne, ne mogu da mislim, samo je jednostavno bolje za sve. Ja neću da budem ni neko ko da tebe drka, ni da te drži na leru, nego da ispadnem ne znam kakav. Ja i dalje ne želim da te... Ti si prema meni kako god ispala si mi fair i meni je... Ne znam, neću sad da pričam nešto što bi bilo da bi bilo, znam da kako se zove, ništa ne menja, neće promeniti neke stvari, ali ovde neću da te ja držim na leru i ti nisi za ler, ti si nešto za nešto ozbiljno i nisi uopšte neka devojka koja bi trebala da bude kao stavljena na ler i da tako se priča i da ne znam šta. Moje mišljenje znaš o tebi vrlo dobro, Kore. Ja znam koje je tvoje mišljenje. I šta ja osjećam? Ja, samo sa mnom nisi pričao, kažem ti, davao si odgovore kakve si davao u skladu sa situacijom. Samo sam ti ovako odgovorila zato što nisi došao meni sa strane. Znam, sam, okej. Okay. Nekada, a možda si mogao. Kao što ideš kod nekog drugog sa strane pa pričaš. Ne, ne. Mogao si samo, za primjer, tako neku ozbiljnu situaciju da ćeš mi kažeš, ajde, što se toga tiče, nisam te... tako i tako. Ne, samo ne, za ne. To mislim, ništa drugo. Jer znaš da ti ja ne prilazim. Znam. Samo ti pričam kada zanima kako si. Znaš, stvarno sam, vidiš kakav sam, nisam teo da ustanem, baš sam...
Okay, baš ja mi je loš u glavi. Ne loše što ja... nego mi je ovako loš. Psihofizički sam baš loš. Ja znam da jesi loš, zato te ne zamaram. Gledam da čak ni ne komentarišem tebe u bilo kom smislu kad me pitaju, kao što možeš da primetiš, ako nije pozitivno, ništa drugo nemam ni da kažem, generalno. Ajde imam, nikada ne bih rekla, a nemam. Mislim da te isključujem maksimalno iz svega što mogu da te isključujem. Pa nemoj zbog toga ako ti nešto, nemoj ti ako ne osjećaš tako, nemaš potrebe. Ne, ja osjećam tako. Najradije bih, ali nije sad ni bitno. Uglavnom, zanima me samo kako si, da li ti nešto treba i to je to. I da te vidim nasmijenak, da ne lomiš ruke. Hvala. I mene zanima da kako si ti... Pa nisi me pitao već par dana kako sam, ali nema veze, prepisujem to o tvojim psihofizičkim problemima. Nisam... I još jedna stvar, pošto si rekao da završamo svaku komunikaciju, neću ti prozvati. Ne, ja kažem da se tiče odnosa, sad završavam da ne komunikaciju, da ne možeš da mi priđeš, da me pitaš nešto ili bilo šta, mislim, okay, ili sam... da ti pomognem nešto ili apsolutno tu sam. Ok, iskreno ću ti reći, neću ti apsolutno više ni jednom prići. A ako osjetiš potrebu da mi priđeš za bilo šta, jer meni ne treba ništa ni od tebe, ni od bilo koga, iskreno ti kažem, ne tražim nikome ništa, tako neću tražiti ni tebi. A šta meni treba od tebe? Ne treba ni tebi ništa od mene, ali kažem ti, neću ti više prilaziti, ne želim da te otežavam u bilo kom smislu, tako da od mene ne očekuju da ti apsolutno više priđem. U prevodu da ako nešto, da ja priđem tebi. Ako ti bilo šta treba, ako osjećaš potrebu da me pitaš, ne mislim da ti treba da ti dam. Kažem, ako nešto ako u smislu imaš... potrebu ili bilo šta, da ja tebi priđem. Da, ja tebi neću prići. No. To ti sad iskreno kažem, tako da... to je to. A što se tiče kreveti i svega, sve sam ti rekla. Ostaje tamo, ja ću sve normalno, uredno, sve će da stoji kao i sada, samo ćeš ti spavati na njemu. Šta ćeš da radiš, samo ću ti jednu stvar reći, na tom krevetu isključivo ti možeš da spavaš. Ako ti nećeš, neće niko sem mene i tebe, tako da to je sem? Mene i tebe. Nas dvoje. Zajedno ili? Bungiš tim. Hvala.